Pozdrav svima ljudi, danas ćemo snimati novi video na mom kanalu. Danas snimamo, zapravo na mom fičinom kanalu, danas snimamo Fortnite streamamo, zapravo streamamo čuljeti, jel streamamo. Moram se namjestiti malo. Da mi ne laga. Prostelje. Evo ljudi, počeli smo streamat.
live smo. What? E, ne prikazuje se da smo live. O, kako? Live smo. What? E, ne prikazuje se ljudi. Da smo live. O, kako? Live smo. What? Ljudi, jel me čujete? E, ne prikazuje se ljudi. Da smo live. Kako? Live smo? What? Ljudi, live smo? Znači, ljudi, live smo! Oh, fucking yeah! Znači, bit će za jebanci je danas sve do 7, oko 6.25. Ljudi, live smo! Prekidam. Oh, fucking yeah! Prekidam znači, stream u... Bit će za jebanci je danas sve do 7. Čekaj, prekidam stream oko... Oko 6.15. Tako da znate. Tako, idem sad vidjeti još nešto. A meni ne piše da smo live na mobitelu. Ne znam, nebitno, piše da smo live, tako da možemo krenuti u gameove. Te vi ništa briniti, jao. Thank you.
GG. Fuck game, fuck off. Ajmo sad pobjedit više jednom, sad mi više nešto kad sad sam si namjesti kontrole i ja mislim da bi mogli ovu rundu pobjedit i to bi se trebalo desiti jer šta sam u ovoj rundi napravio. Evo vidite, ljudi, napišite mi u komentare jel dobro bilo, znači iako sam noob, mislim nisam baš noob, bolje buildam od nekih ljudi. Znači, znam buildat, ali ne znam ono ko Ninja Meat i ti ljudi. Tako da... da... Koliko ih sad ide Bog te tu? Ja, ne! Fucking... Ne! Znači, bože, ne! Znači, ne smije mi niko uzet ništa. Znači, sad ako ovo ne pobjedim, zapravo ako ne dođem u prvih nekoliko, ja ću se... GG, man. Ola, pa video gledajte jednom gata. Morate ga gledati. Ola, pa video, no. Maskar. Ajde, dođi, ajde, da vidim, ajde, ajde malo na fight, ajde. Oh, mislio sam da sam već mrtav kad sam vidio Darko Jagera, ali ljudi, kad je Darko Jager ispred vas, znači, nemojte odustati, lik je nubara, teška. Znači, ne treba mi ovo, ne treba mi ovo, treba mi metaka za skar, znači, to podhitno. Enih. Dobre, znači, ovo sam dobro napravio i... Dobro je što sam išao za Darko Jagerom, da ga jednom nisam hito, to sam je... Jo, ljudi, znači ja sam umro od nuba. Znači ne znam šta bi rekao više od ovoj glupoj igri, znači... Da ne mogu vjerovat što je s ovom igrom. Ova igra je toliko glupa da... Znači... Mislim da ja gradim... Ne, ja ti moram baš ono...
se tu dešava Fortnite, znači ni jednu rundu. Znači dobijem 2 kila i onda umrem od... Ne, zašto ja ne gradim? To mi je, imao sam bandaže, zašto ja ne gradim? Ko mi kriv, što ja ne gradim? Ako želite da igramo duo, ostavite like. Sad će mi doći prijatelji, ali neću ovo, zato što ne. Škola je i ne mogu igrati svaki dan Fortnite, evo jedini dan ću ovaj snimat, tako da, znači ovaj jedini dan streamujem i fuck hell no, neće biti dobra game. I on je baš sad morao puknuti. Gdje si pošao? Ajde, ređe headshot, tako je. Znači, treba mi health. Vidio ovo, zašto mi šteka toliko? Imam bok te 155 pinga, a šteka mi ko ludo. Ne znam. Ajmo u ovu rundu, idemo na 5, jer nemam puno healtha i sad ću dobiti iz ovog nešto. Iz ove kuće nešto, obrajte, daj mi nešto. Znači... Bož, znači daj mi... Pešo! Ajde više jebim. Ja više ne želim igrati u glupu igru. Ja nemam više smisla za igrati ovu igru. Recite. I on me ubije. Želim ću Dusty zato što znam puno likova da ide u Dusty i zato što im treba XP i zato idem ja u Dusty, zašto se čudite, zato idem u Dusty,
znači da ih porokam tamo, evo vidite šta mi se dešava i to će mi se sad i ovu rundu desiti, pa eto, sada ćete vidjeti. Ajde, daj. Znači, znaš kako bi sad volio vidjeti jednu donaciju, ono. Boli me da je 1 euro 7 kuna, znači, kupim si onaj novi skin, le. Znate kako bi to bilo dobro, fucking, oh. Ah, jebi ga, moraš biti profesionalno u igri da bi to dostigio, Mateo. Evo, igra me nagradila. Hvala ti, igro. Hvala ti, znači, hvala. Eto, nema nešto ga sreće, nego hvala. Gdje si pošao? Na koju si sad stenu pošao? Lebe! Aj, napokon da mi se nije ništa desilo. Znači, high shotgun is worst. Znači, treba mi materijale samo. Ljudi, koliko sam sad bio tih, znači. Dobro, ubio sam ovog, ja mislim da se ovaj sad izdrumirao. A bacio mi bombe i morao sam izaći. Znači ljudi, samo ako vam neko tak baca bombe, znači lik će bacati i onda vi imate točno vrijeme da izađete. Znači, sad ako me neko, dobro sad ako me neko ubije, nemam problema. Nijako me ubio, ali želim ga ubiti. To mi je. Moram. Ljudi, evo sad samo da imam nešto za assault rifle. E sad sam tu dobio assault rifle, jel da? Aj mi to reci. Nisam. Naravno. A ne, veze. Znači... Ovo je taktikal, znači uzimam mjesto pumpa. Ajmo triple pump raditi. Mislim, moja riječ, nije vaša. Triple pump, o da, triple pump. Yes, to je moja riječ, da. Ljudi, znaš te sad koliko se bojim njega rašat?
GG man. GG. Ja sam mislio da će s druge strane. Izgubio bi faliti. A malo ja. Joj, neću, mislim, dobro ne javit. Ljudi, vi koji igrate Fortnite, dodijedi me samo. Gospodin banana, sve malo, sve zajedno. Gledam mi sam, jel streamamo ljudi? Znači idemo ovaj muted. Ljudi, retail the show. Yeah. Imam sreću što sam ga pogodio onaj put tampom. A evo, sva će biti jedan win. Tek da... Ak. Ili neće. A, mislim da neće, ali dobro je. Tako svi misle. Ok, ima česa. Ok, tu je. Non jumper. Tako. Idemo na jumper. Idemo tamo da nema šta. Oni tamo. Što će tamo biti u česti? Ne treba mi biti kar, imam plavu imar. Dobro, može. Zašto ne bi? A neće. Evo tamo ćemo dodati od vaš shielda, imat ćemo 10, maxel. Tako. Šta tu ima, tu ima, tu ima ništa.
Ajdi! Jebem ti mater! Je glup! Ti jebem mater, glupavu da ti jebem! Ništa, ja mislim da sam se istrumirao s ovim live-om. Še nemam svisla da igrati u testu še igrati. Še ovu igru glupost. E, sad ću ja neke tako likove prenga, pa ćemo vidjeti. Jel to odgovara ili ne? Meni da. Malo meni će odgovarat. Idemo u til, nećemo ići mu gris. Ljudi, eno, vidite tamo protivnički avion. Sam ću morat nešto napraviti. Ja plakao. Svako. Sad ću dobit minije, kažem vam ljudi. Znači, to će bit... Šta sam vam rekao? Sad ću dobit minije i ja vam dobijem minije. To me nervira. To me nervira. Ali nema veze. Sam 25% manji. Ali nema veze. Sad ću ja ljudima radit tak gradim. I onda samo im okrenem.
Joj, kak ću ga sad prenkat. Ajde sam dođi. No, neš se tam pinjat. Oh fucking hell no. Oh, I'm ready behind. Svira radio, što bi ti radio, ne, ne, ne. No svira radio, što bi ti radio, ne, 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 ne.
Znači, ljudi, ja mislim da ću ovdje prekinit live. Da, ovdje prekidem live, ljudi. Znači, imao sam toliko dobre stvari i nisam dobro buildovao. Treba sam ić. Ali nema veze, mislim da bi to bilo to od ovog live-a. Nadam se da vam svi ako je, ostavite like, share, subscribe. I nadam se da ste uživali, ako ne, onda ne znam. Onda ne znam što ćete napraviti, onda ćete ići na neki sljedeći live, a do tada vidimo se i...